güey. Eto, ko nije kliknuo subscribe, ko nije moj subscriber, može sada da klikne. Prenosni raketni komplet strela. Ovo su komande za obuku za Super Galeb. Znači, tu se uče komande. A ovo ovde je za orao. To je isti su bili neki delovi za helikoptere, za elise. A ovde je obuka na kompjuteru za letenje.
žiroskopi. Dobro radi taj? Ovo je fino, fino radi. Mislim, on dobro ga stabiliše. A? Ne, nikad nisam vidio da sam to... Jel misliš na ovo? Da. Aha, ja mislim... Na stabilizaciju. Da, dobro. Kako se zove ovaj avion? Ora. Ora.